Spreman da je se i papirološki odrekne. Nerio definitivno precrtao Situ za sva vremena, rešio da je izbriše iz života. Šok. Naredno pitanje u emisiji Pitanje gledalaca voditelj Milan Milošević postavio je Aneli Ahmić. Kako si ti Neriju tetka? Ako se on javno odrekao svoje majke, ti mu više nisi tetka, a pokušavaš da ga uništiš, glasilo je pitanje. Imam odgovor, ne mislim da se odrekao majke, kazala je Aneli. Ja jesam se javno odrekao majke zbog ljutnje koju osjećam prema njoj. Međutim, nikad se nisam odrekao Aneli. Što se tiče majke, ne želim je u životu, rekao je Nerio. Da li će se ti i papirološki odreći svoje majke, upitao je voditelj. Mislim da hoću, rekao je Nerio. Nama Aneli napolju stvarno ništa nije uradila, to jeste istina, dodao je Nerio. Nerio ima pravo da donosi svoje odluke, ali da je ružno da se odrekne svoje majke, to je veoma ružno, rekao je Ivan. Naredno pitanje postavljeno je Maji Marinković. Majo, zašto ne otreseš Filipa verbalno? Dosta je on tebe ponižavao, glasilo je pitanje. Mene to ne interesuje, više ga ne primećujem. On je folirant, nije iskren. On me razočarao kao čovjek, nije, kazala je Maja. U pravu je Maja za ono što je rekla, kazao je Filip. Maja je saterana u ćošak, nema šta da mu kaže. On je nju najstrašnije ponizio, to je istina, rekao je Uroš.